Marija, dva dana razmišljam, ti si mi preteklo, htio sam prepodne da dođem, ovo hladno vreme, sneg, ti si došla ovde. Kako ste izdržali ova dva dana? Hladno, mnogo hladno, pa ložimo celu noć, ložimo. Mnogo je hladno, duva na sve strane, duva, na prozor duva. Na vrata, isto. A nemate vrata, imate ona... Nemamo vrata. Čebe ona. Da, čebe imamo. A tamo na prozoru je plastik. Da, jeste. A šta je sa Milanom? On spava tamo u hodniku. U hodniku, da. Sa Milanom hitna došla i odveli su u bolnicu. Jutros? Da. Evo ja sam sad zvao. Odveli su ga... Oko 11 ili koliko li sata bilo jedno, odveli su ga. Pa šta, kako se osjeća? Pa on osjeća se loše, ali zbog decu se ne podava. Rekla si im malo pre da je krv imao u ustima, da je pljuvao krv. Da. A se žalio Milan ovih dana? Kako se osjećao? Kako se ponašao? Pa... Kako... Ne... Kažeš da je nervozan? Da, on je nervozan. Nervira se. Pa šta radi? Kako se ponaša? Šta? Ne, nije on. Nego došli su... Taj... Ovi... Kako se kažu ovi? Hitna pomoć? Ne, hitna pomoć. Ne. Ovi... Narkomani? Da, narkomani i napadli su ga. Tu su ga samo ovako, na stomaku su ga reznuli. Bili su ga... Reznuli su ga? I sekli ga? Nisu ga sekli. Nego? Nego su mu samo, kako se kaže to... Jesu ga udarili, tukli, šta? Tukli su ga, jeste. Tukli su ga i... Ja... Mnogo sam zbunjena. Da. Mnogo, verujte. Mnogo sam zbunjena. Pa kad je bilo to? Skoro. A šta, on je izašao da ih istar... Non-stop dolaze ovi narkomani tamo. A kad dolaze? Non-stop dolaze i samo martetiraju. Martetiraju samo. A šta, on je izašao da ih... Istera i oni ga tukli. Pa da obrani nas, decu. Oni su njega... A jesu ušli tamo u hodnik gde on spava ili on izlazio? Da, jeste. Da. Samo su ga grebe na stomaku, sa nožem su ga grebe. Kako se kaže to? Ne mogu da objasnim kako. Da. Zbunjena sam. Ma razumem te potpuno. Ja sam sad zvao tamo, on je na internom ambulanti, čula si. I zamolio sam ako mogu da ga ostave nekoliko dana, da vide šta mogu da mu pomognu, da ga osveže. Deca gde su? Deca, Lela i Tane su tamo. Sa suho, sa se krvu, a mala je sa mnom. Marija, ja ću odmah sad kad završim razgovor da ponovo zovem i Bojana Pešića i Nadicu Adamović. Ovo je poslednji trenutak. Daj, molim vas, nekako da se reši. Marija, javit ću ti za Milana šta se događa. Hajde, idi kući kod deca.